imamo, imamo više od jednog veka praktično dugogodišnja tradicija, više od jednog veka rada i postojanja naše predškolske ustanove. Svake godine prigodnim programom obeležavamo dan ustanove. Ono što je specifičnost možda poslednjih godina, to je da u skladu sa novom programskom koncepcijom praktično naš cilj je da učestvuju u programu obeležavanja sva deca, pa samim tim i imamo obeležavanja tokom cele nedelje u svim vrtićima pod jednim jedinstvenim nazivom Vrtićijada, a u stvari svaki vrtić je imao svoj program obeležavanja u kome su učestvovala sva deca od jasnog do najstarijeg uzrasta, jer praktično naš cilj je da negujemo zajednički duh i zajedničku igru deci. Danas ste imali priliku da pratite program u vrtiću Lane. Ono što je bitno, to je da su tu danas ovde deca i celodnevnog i skraćenog boravka, kao što sam rekla, negujemo zajedništvo i oni su zajedno osmislili program pod nazivom Čikajovina Riznica, Dečija igrarija. Praktično program je u svim vrtićima negde su satkani od kreativnih igara dece svih uzrasta. To su likovne, govorne i dramske radionice i igre koje su organizovane. Organizovane su takođe i sportsko-rekreativne i takmičarske igre. Imali smo i modnu reviju dece u vrtiću Zmaj i praktično i kolaži muzičkih pesama, igara i stihova. Kako stihova koji su realizovani tokom godine u okviru različitih tema i projekata sa decom, tako i naravno stihovi iz Čikajovine Riznice, zato što naša ustanova nosi naziv po prvom srpskom dečjem pesniku Čikajovi Zmaj. Mi smo tokom ove naše dugogodišnje tradicije na koju se ponosimo imali niz uspeha, dakle mnogobrojne aktivnosti, mnogobrojne uspehe dece i vaspitača i mnogo je ulagano uopšte u razvoj predškolstva. Sve to ne bismo postigli bez razumevanja i saradnje naših saradnika, donatora, ali pre svega lokalne samouprave koje kontinuirano ulaže u razvoj predškolstva, naročito poslednjih godina. Ali evo, ako se osvrnemo na ovu radnu godinu, dakle, uložena su značajna sredstva. Vi znate da je završena još jedna faza rekonstrukcije vrtića Prvomajski cvet. Uopšte u kapitalno održavanje objekata uloženo je oko 25 miliona dinara. Za opremu, nameštaj, uloženo je negde oko 7,5 miliona dinara. Takođe, imali smo i značajne donacije, negde oko 4,6 miliona dinara. Od toga najznačajnija donacija koju smo dobili posredstvom ministarstva u vidu nameštaja i IKT opreme za klaster centar i to je donacija u vrednosti od preko 3 miliona dinara. Što se tiče stručnog usavršavanja, u predškolskoj ustanovi se i tekako vodi računa o profesionalnom razvoju zaposlenih, tako da se svake godine organizuju akreditovani programi koji su kod Zavoda za unapređivanje vaspitanja i obrazovanja odobreni. Naši zaposleni se iz svih struktura usavršavaju, ne dakle samo vaspitno obrazovno osoblje i moram da napomenem da je i naš program, program našeg vrtića, takođe program od javnog interesa i takođe akreditovan u Zavodu za unapređenje obrazovanja i vaspitanja.